Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavlja, ova je emisija Otvoreni ekran. 21. juna prošle nedelje u Srbiji su održani izbori na svim nivoima. Mi smo pratili, videli smo kako je sve to izgledalo. Još uvek ne znamo konačne rezultate ili znamo konačne rezultate izbora, ali ne znamo kakva je bila izlaznost. Izbori će se, po svemu sudeći, lokalni izbori ponoviti u Šapcu, ali ono što se tog dana dešavalo 21. juna u Zemunu jeste glavni odbor Demokratske stranke i neki kažu da je možda to i bilo zanimljivije, taj glavni odbor Demokratske stranke, od onoga što se dešavalo na biralištima u Srbiji. Šta se to dešava zapravo u Demokratskoj stranci? Da li se Demokratska stranka ponovo cepa? I ono što je možda najvažnije pitanje i pitanje koje postavljaju ljudi koji godinama prate Demokratsku stranku, šta će biti sa demokratijom ako nestane Demokratska stranka? Sa nama večeras je predsjednik Demokratske stranke, gospodin Zoran Lutovac. Dobroveče i dobrodošli, gospodin Lutovac. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Neću da vas pitam da li ste izašli na izbore, verovatno niste izašli na izbore zato što ste imali obaveze na glavnom odboru vaše stranke. Ne, upravo obrnuto. Odbor stranke je zakazan za taj dan upravo zato što smo smatrali da ne treba da se izlazi na izbore koji su izbori samo po nazivu, a u suštinski to nisu nikakvi izbori. To su neregularni izbori, odnosno to je jedna unapred dogovorena, lažirana utakmica u kojoj nismo želeli da učestvujemo. I zato sam i simbolički zakazao glavni odbor baš na taj dan da pokažemo da pravih izbora nema i da jedino možemo razgovarati o danu posle toga, ali ne u samim izborima. Za nas se priča o izborima završila predajom lista. Za nas je ta bojkot završen uspešno onog trenutka kada se videlo ko je spreman da izađe na Vučićeve lažne izbore, a ko nije. Ko je spreman da zarad javnog interesa odrekne se neke svoje eventualne dobiti ili lične koristi, a ko nije. Ko je spreman da izađe na lažne izbore za koje zna da su lažirani, za koje zna da nema elementarnih uslova da se oni održe, a ipak su spremni da izađu na njih. Motiv može biti ili lični ili neki uži stranački, ali nikako javni interes. Jer nije javni interes učestvovati u nečemu što nisu pravi izbori. Dakle, ovi izbori su samo do kraja razobličili autokratiju u kojoj živimo. Dobili smo rezultate upravo onakve kakve smo mi koji smo se zalagali za bojkot i očekivali, a to znači da imamo parlament bez opozicije. I upravo je to dobar rezultat gledajući dugoročno, jer smo ogolili demokratiju do kraja, odnosno autokratiju Aleksandra Vučića. A tim činom smo želeli da povratimo ono što smo izgubili, a to je da imali smo jednu vrstu nekonsolidovane, ali ipak demokratije. Aleksandar Vučić je sve to poništio, vratio nas nekoliko koraka unazad i još traži od nas da učestvujemo i legitimizujemo to što radi. Mi smo rekli da je došlo vreme da podvučemo crtu, da to više ne sme da se radi i krenuli smo još u decembru 2018. godine. Cela opozicija je potpisala dokument u kojem tražimo elementarne uslove za slobodne i poštene izbore. I svi smo to potpisali. Posle toga su došli protesti, pa posle protesta, ako se sećate, i sporazum sa narodom. Da. Taj sporazum s narodom već je potpisao manji broj ljudi nego što je onaj prethodni dokument. Već su neki tad počeli da se premišljaju. A onda su počeli ti neki razgovori sa međunarodnom zajednicom i razgovori, pokušaj razgovora na Fakultetu političkih nauka. I videlo se da tu nema iskrene želje da se bilo šta popravi. Naprotiv, što su razgovori duže odmicali, uslovi su bili sve lošiji. I zato smo odlučili da bojkotujemo te izbore. I mislimo da smo bili u pravu i građani i svi mi koji smo se zalagali da se ne izlazi na takve izbore, jer su ovi lažni izbori u stvari odvojili one koji su kredibilni, koji su spremni da zarad javnog dobra se odreknu nečeg svog
i one koji nisu bili spremni da se bilo čega odriču zarad javnog interesa. I to je jedna slika za budućnost. Građani Srbije koji žele promene imaju sada kredibilne predstavnike za koje mogu glasati i sa kojima mogu krenuti u dalju borbu za stvaranje demokratskog poretka. Malo kasnije ćemo još govoriti o izborima, ali ne toliko o izborima, nego o bojkotu i šta posle bojkota, ali hajde da se vratimo na ono šta se zapravo dešavalo 21. juna na glavnom odboru Demokratske stranke. Pa dakle, mi smo imali poslednji glavni odbor 30. novembra. Naime, pre toga smo, da se vratim korak unazad, 14. septembra smo doneli odluku o bojkotu izbora. 14. septembra. Sledeći glavni odbor trebalo da se održi 14. decembra. Ja sam predložio da to uradimo nešto malo ranije, dve nedelje ranije, kako bismo imali vremena da eventualno diskutujemo, debatujemo i da eventualno ako neko smatra treba se preispita odluka da to uradimo na vreme. Tog 30. novembra, umesto da znali smo da u stranci postoje ljudi koji su bili za to da se eventualno razmisli o preispitivanju odluke o bojkotu izbora i umesto da to bude tema na tom glavnom odboru, neki su se organizovali i pokušali da obore kvorum, odnosno da spreče debatu, spreče razgovore i da vrše opstrukciju i da uz pomoć opstrukcije izazovu krizu u stranci, a potom i promenu rukovodstva i sve ostalo. Posle tog 30. novembra, sledeći, dakle, glavni odbor smo zakazali za 14. mart i to smo morali da otkažemo zbog pandemije, zbog COVID-a i odložili smo tu sednicu. Odložili smo dok se ne steknu uslovi da se ona održi. I u vreme kada se ukidalo vanredno stanje, ja sam zakazao sednicu za 31. maj, ukoliko se steknu svi zdravstveni i bezbednostni uslovi da se ta sednica održi. U međuvremenu šta se dešava? Ta grupa koja je pravila opstrukciju 30. novembra pokušava da se organizuje, traži ljude koji su iz različitih razloga nezadovoljni. Međutim, ljudima koji su potpisali da žele glavni odbor pre 31. maja, bili su ljudi koji su za izlazak na izbore, bili su ljudi koji su za bojkot i bili su ljudi koji su nezadovoljni jer navodno nema neke demokratije u stranci kako im se to predstavlja. Tako da ste vi imali raznolike motive za potpisivanje tog glavnog odbora koji bi se održao pre nego što sam ja zakazao. Ali postavlja se pitanje kako vi da održite 17. maja glavni odbor ako postoji naredba da ne može da se održi skup sa više od 50 ljudi. Da. A naš glavni odbor broji ukupno oko 400 ljudi, ne dolazi više od 210-220, ali dakle, nema uslova da se održi taj skup. Oni su i pored toga dobili dozvolu Zlatibora Lončara da tako nešto može da se održi, iako jasno piše da izuzetak može biti samo skup od državnog značaja. Molim vas lepo, od kakvog državnog značaja je glavni odbor jedne stranke? I tu je već bilo jasno da je to scenarij u dogovoru sa Srpskom naprednom strankom i Aleksandrom Vučićem lično. Dakle, to je bio pokušaj da se na mala vrata organizuje nekakav skup koji bi bio održan i na kojem bi se doneli neke odluke. Tu ne bi bilo ni kvoruma, ne bi bilo dovoljan broj ljudi koji bi mogli da odlučuju, ali ako imaš podršku vlasti, a imaš, doneli bi se neke odluke, to bi bilo upisano u ministarstvo. Da li bi bila i odluka način da se izađe na izbore, da se ne ispoštuje bojkot, da li je i to možda bio motiv? Dakle, to je ključni bio motiv onih koji su inicijatori, ali to nisu znali svi koji su potpisali. Neki koji su potpisali nisu za to, nego su bili za bojkot, ali je njima drugčije rečeno. Tako da su neki bili u zablodi. A osim toga, na tom spisku su bili ljudi koji uopšte nisu potpisali. To su bili ljudi koji su rekli i pismeno napisali su, dakle, da nisu potpisali, dali nikakav potpis, da su u pitanju falsifikati. Tu smo imali čoveka koji se potpisao, nije član Demokratske stranke, nego predsednik opštinskog odbora Saveza vojvođanskih Mađara u ADI. Vi ste imali tu potpisnike, ljude koji nisu članovi glavnog odbora. I kada smo to utvrdili, opomenuli smo ih da ne idu s tim jer to nije u redu.
Međutim, i to je krivično delo kad imate falsifikate. Međutim, oni su ipak to doneli u centralu i na taj način načinili drugo krivično delo, a to je pokušaj upotrebe falsifikata. To je jedno drugo krivično delo. I zato smo mi pokrenuli krivične prijave, odnosno tužbe, da se to ne bi dalje dešavalo. Međutim, oni nisu prestajali. 31. nije mogla da se održi sednica jer je bila zabrana za više od 100 ljudi. Ja kao odgovoran čovek, kao potpisnik, snosio bi odgovornost 3 godine zatvora da sam sazvao na taj dan izbor. Lepo je rečeno ako se steknu uslovi. Glavni odbor, da. Tako je. Pošto glavni odbor nije mogao da se održi ni 31. odlučio sam da ga zakažemo za dan izbora. Ako mogu da se održe izbori, može i glavni... I da bude na neki način, kao što ste rekli, i simbolike neke u tom činu. I da bude simbolike u tom činu, da nema više preispitivanja odluke. Dakle, imali ste šansu, mogli ste da pitate i da pitate i svoje članove i sve da li žele da preispitaju odluku. Vi umesto toga ste vršili obstrukciju, to je vaša odgovornost. Da to više ne bi bila tema, da bismo mogli da se bavimo bojkotom, a ne ljudima koji u stranci žele da izađe na izbore, ja sam zakazao 21. I tu se pokazalo da je među potpisnicima veliki broj onih koji su ipak izašli na izbore. Da. I oni su izašli na neki, ali nisu mogli da izađu u ime Demokratske stranke. I to je veoma važno. Aleksandru Vučiću je bilo važno da Demokratska stranka izađe na te izbore. Jer da je Demokratska stranka izašla, niko drugi ne bi bio potreban da im da legitimitet. Pošto Demokratska stranka nije izašla, nisu ni druge relevantne opozicione političke snage, ti izbori, ti lažni izbori, nisu mogli dobiti legitimitet. Prema tome, to je jedan sled događaja koji je išao jedan za drugim, ali suština je sledeća, da tog 17. maja, kako ih već sad popularno zovu pučisti, a jesu pučisti pošto žele na jedan nestatutaran, nelegalan način da donose odluke ili da preuzmu stranku, su pokušali da promene odluku mesec dana pred izbore i da se izađe na te izbore. Ne svi među, dakle, ja govorim sad o inicijatorima. Među onima koji su potpisali ima časnih ljudi, dobrih ljudi koji su imali neke svoje motive i razloge, ali oni su prosto bili deo te priče, svesno ili nesvesno neke od njih. Ali gospodine Lutovac, Demokratska stranka postoji već 30 godina. Za proteklih 30 godina smenjivalo se rukovodstvo, smenjivali su se predsednici stranke, što je možda specifično baš za Demokratsku stranku. Nekako ne vidimo da se u drugim strankama to dešavalo. Dakle, smenjivalo se rukovodstvo i predsednici i zbog neuspeha na izborima i zbog nekih drugih razloga, ali prvi put, ja mislim da smo sada prvi put bili u prilici da vidimo ovakve slike sa glavnog odbora. Da. Dakle, nekako nešto, čini mi se nešto što ne priliči Demokratskoj stranci, što bar nismo navikli da gledamo i ranije kada se smenjivalo rukovodstvo i kada su se birali kada se birao novi predsednik stranke. Ko su ti ljudi koji su bili ispred Madlenijanuma, ko su ti ljudi koji su sprečavali da uđu i ko su ljudi koji su hteli da uđu, zašto je došlo do te neprijatne situacije? Te ljude sa tim poznatim fizionomijama, sa izgledom koji uopšte nije prijatan, koji bi trebalo da uliva strah u kosti, njih su angažovali upravo ovi ljudi koji vrše opstrukciju. Upravo oni. Ja kao predsednik stranke morao sam da se objašnjavam i da molim da uđem u zgradu u kojoj treba da vodim sednicu glavnog odbora. Takođe i drugi visoki funkcioneri nisu mogli da uđu, a da prethodno oni ne izvrše neke provere. Potpredsednicu Draganu Rakić nisu hteli da puste unutra. A onda su pustili preko režimskih medija informaciju da smo mi angažovali njih, što je stvarno sramotno. Sramotan je čin da su uopšte ti ljudi angažovani, a još sramotnije da su drugi, da smo mi optuživani za tako nešto. Da ste to vi kao... Ali tamo je bio veliki broj ljudi koji se na licu mesta uverio o čemu se tu radi
I tu u današnje vreme pametnih telefona ne možete baš tako da lažete i varate narod. To je sve snimljeno, viđeno. Vrlo brzo se saznalo da su oni angažovali te ljude, jer posle su te iste ljude angažovali da uđu u našu centralu. Dakle, te scene su stvarno bile žalosne i ja duboko žalim što se sve to dešavalo, ali odgovornost je na drugim. Neprimerene stranci sa takvom tradicijom. Apsolutno. Ali ono što se sada dešava ovaj poslednjih dana, gospođa Vida Ognjenović je uputila pismo članovima Demokratske stranke u kojem traži da ili predlaže izbornu skupštinu i neposredne izbore za, čini mi se, 22. august. Dakle, s jedne strane je ta neka inicijativa nekih članova Demokratske stranke. Danas je gradski odbor Demokratske stranke u Novom Sadu vama pružio podršku kao predsjedniku stranke i zatražio jednostavno izbacivanje nekih članova stranke, Demokratske stranke. Da, tu ima više pitanja. Prvo pitanje jeste Vida Ognjenović velika umetnica i uvaženi član, ali ona mora da poštuje procedure kao i svaki drugi član. Sasvim je legitimno da se postavi pitanje da li ćemo imati skupštinu ili ne, ali na pravi način, uz prave procedure. Dakle, to nije sporno uopšte. Ono što smo mi predlagali jeste da najpre promenimo statut, koji je neprimeren ovako našoj stranci, jer je pravljen za mnogo veću stranku koja je imala vlast i mnogo veći broj članova, da upodobimo da kroz taj statut regulišemo neke kriterijume koje danas imamo, recimo mi danas imamo takve kriterijume za opštinske odbore koje je vrlo teško ispuniti. Recimo, jedan od uslova da biste vi imali funkcionalan opštinski odbor ili gradski odbor, najmanje 50 aktivnih članova sa uplaćenom članarinom. To je jedan kriterijum koji vrlo retko može gde da se ispuni. I zato imamo toliki broj povereništava, zato što ljudi nisu prosto u stanju da ispune te kriterijume. I ta ideja je da mi donesemo statut, da ga prilagodimo realnosti, da posle toga raspišemo izbore gde god imamo povereništva i da posle tih izbora raspišemo skupštinu na kojoj bi se birali svi funkcioneri ili drugi članovi organa stranke. Dakle, uopšte nije sporno da li to treba da se uradi. Iako naš statut predviđa da mi imamo na svake 4 godine izbore. Da. Mi na ovim izborima nismo učestvovali, a naš statut kaže da je posle svakih izbora na kojima učestvujemo potrebno održati izbornu skupštinu. Mi na ovim izborima nismo učestvovali, ali smo spremni da održimo, nemamo ništa protiv, zato što je podrška koju mi imamo vrlo ubedljiva kod naših članova. Prema tome, ovde se radi o sledećem, da se ne poštuje volja većine, a ne da se ne uvažava mišljenje manjine. Mišljenje manjine se uvažava. Mi imamo debate svuda u stranci. Ja sam prešpartao Srbiju uzdiž i popreko. Nema gde nisam bio. Kad smo donosili ključne odluke, a to je da pravimo savez, i posle široke debate na svim nivoima, doneli smo odluku u svega 9 glasova protiv. Posle toga smo imali drugu važnu odluku, odluku o bojkotu. Obišao sam gotovo sve odbore, razgovarao s ljudima. Razgovarali smo s svim organima stranke, od političkog saveta, resornih odbora, predsedništva, glavnog odbora. I tek posle širokih debata doneli odluku o bojkotu od svega 4 glasa protiv. Posle toga smo bili spremni da svi preispitaju odluku ako smatraju da treba to. Međutim, umesto toga smo imali opstrukciju. Oni koji se žale da nema dovoljno demokratije u stranci, kad god se ukaže prilika da se vodi debata, oni prave obstrukcijom, žele da izazovu krizu i na taj način da izvrše promene u stranci, a ne kroz debatu i argumente. I to je suština stvari. Prema tome, mi kao Demokratska stranka smo poznati po tome da smo iskazivali različita mišljenja o svemu, ali ovde se ne radi o sukobu različitih mišljenja. Ovde se radi o sukobu oko dve ključne stvari.
Prva ključna stvar je način funkcionisanja. Ja kad sam se kandidovao za predsjednika, obećao sam i ispunit ću to obećanje da se više u stranci ne može iza kulisa mešetariti i donositi odluke u kafićima, nego u organima stranke. Da nema večitih funkcionera, da će se prekinuti sa tom lošom praksom koja nas je dovela od toga da se odvojimo od naših birača i da nas gledaju kao elitu koja isključivo brine o sebi, a ne o građanima. To sam obećao i to ću ispuniti. I druga stvar u kojoj se razlikujemo od inicijatora opstrukcije i nasilnih promjena jeste taj odnos prema Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Oni su na unutarstranačkim izborima pre svega obećavali da ćemo ući u koaliciju sa naprednjacima i da će to biti put za naš oporavak. Dakle, i takvih predloga je bilo u Demokratskoj stranci, da se napravi koalicija sa Srpskom naprednom strankom. Tako je. Moji konkurenti su na unutarstranačkim izborima to... Ali kako je bilo objašnjenje zbog čega? Koji su to razlozi, motivi da Demokratska stranka pravi koaliciju sa SNS-om? Dva su ključne objašnjenja. Prvo je objašnjenje da ćemo na taj način se stabilizovati finansijski i participirati u vlasti. Tako je. Finansijski u kojima je Demokratska stranka. Tako je. A drugi razlog je drugačije prirode. Drugi razlog je taj da je navodno Aleksandar Vučić preuzeo našu politiku i da je to razlog da mi ne budemo protiv Aleksandra Vučića, nego da ga podržavamo u toj našoj politici koju je on preuzeo. To vam zvuči malo naivno za bilo kog člana Demokratske stranke, jer naši članovi su ljudi slobodno misleći kojima kad iznesete argumente, oni sami donose odluku. Ono što sam ja ponudio, a to je reforma stranke i oštra opozicija SNS-u i Aleksandru Vučiću, je dobila apsolutnu većinu već u prvom krugu. I ja sam dužan prema tim ljudima da ono što je izglasano tolikom ubedljivom većinom da sprovedemo do kraja. Mi se suočavamo s problemima ne zato što je ta grupa jaka unutar Demokratske stranke, nego zato što ima podršku spolja, podršku Aleksandra Vučića. Recimo, kada su pokušali da organizuju 17. maja taj skup, direktnu podršku su imali od članova Srpske napredne stranke, koji su zvali naši ljude i ubeđivali ih da dođu na taj lažni glavni odbor 17. imenom i prezimenom, zvali su i člana našeg predsjedništva, zvali su ljude koji su članovi glavnog odbora, nuđen je i novac, bile su pretnje, bilo je svega. I to je nedopustivo. Ja smatram da Demokratska stranka, ako podlegne toj vrsti pritiska, jednostavno postaće ono što su nekada bile te takozvane stranke koje mu pružaju podršku ili kooperativna opozicija. Da. Demokratska stranka ne sme to da bude. Ali, gospodine Lutovac, pretpostavljam da ste i vi to čuli ili pročitali na društvenim mrežama, čak i u nekim medijima su o tome govorili, da je možda ovo slično onome što se dešavalo sa Srpskom radikalnom strankom kada je razbijena Srpska radikalna stranka i napravljena Srpska napredna stranka. Da li vi mislite da neko sada želi da razbije skroz Demokratsku stranku i da napravi neku novu stranku? Ne mislim, ja znam. Znači, prvi je pokušaj da se preotme Demokratska stranka uz pomoć lažnog glavnog odbora i uz pomoć vlasti. Ako taj scenario ne uspe, onda da se podeli Demokratska stranka. To je scenario. Zašto to odgovara naprednjacima kad oni imaju toliku vlast? Da, zašto to odgovara? To je pitanje koje postavlja svako logično. Da li možemo da dobijemo objašnjenje? To postavlja pitanje i član, ali bilo koji građan. Šta ćemo još sad? Pa zato što je Demokratska stranka jedina od tih demokratskih opozicionih stranaka koja ima toliku tradiciju i koja ima brend, ona je poznata, ona ima odbor u svakom mestu u Srbiji. Vi ne morate da pitate jeste čuli za Demokratsku stranku. Svako zna ko je Demokratska stranka. Svako zna da je to stranka tolerancije, da je to stranka za evropske integracije, da je to stranka koja je
koja želi međunacionalni sklad. Znači, to su neki temelji te demokratske stranke. Vi ne morate da objašnjavate suštinu programa. Ali dobro, neki kažu i bitno je da ovaj opstane demokratska stranka, mislim da sam to negdje na samom početku i rekla, da je bitno da opstane demokratska stranka zbog očuvanja te krhke, da tako kažem, demokratije u Srbiji. Tako je. Da li ste vi sposobni, da li mogu sad tako da vas pitam, ovaj gospodin Lutovac, da li ste vi sada, i vi lično, ali i vaša stranka, da li ste vi sada sposobni da u ovakvim okolnostima i u vezi sa onim što se dešava u Srbiji, ali i u stranci, da li ste vi sposobni da ono malo demokratije koje je ostalo, kako neki kažu, u Srbiji sačuvate? Te tragove demokratije koje još uvek postoje, mi smo spremni da branimo do poslednjeg, znači, našeg atoma snage. Dakle, mi demokrate, prave demokrate koje žele da budu oštra opozicija ovoj vlasti koja urušava demokratiju, smo spremni da upravo iz uverenja da se borimo do kraja. I ja sam dužan prema članovima demokratske stranke kojima sam obećao da nećemo dozvoliti da demokratska stranka bude satelit vlasti, nego da će biti stranka koja će nuditi alternativu, koja će vratiti ono što je oteto, a to su ti prvi koraci demokratije, institucije, vladavinu prava. Dakle, ne samo da sam sposoban, nego ću do kraja, zajedno sa ljudima koji me ogromnom većinom podržavaju u demokratskoj stranci, uspeti da odbranim demokratsku stranku, i to je naša dužnost. Mi ne smemo od toga odustati, ne smemo da gledamo na demokratsku stranku kao na jedno malo udruženje koje vodi računa o sebi, a ne o javnom interesu. Takva politika mene ne interesuje. Mene ne interesuje ni članove naše politika u kojoj ćemo mi životariti na tome što smo jedva prešli cenzus i onda se uz vlast šlepati i pokušavati da preživimo. Šta će članovima i građanima Srbije demokratska stranka takvog karaktera? Ne treba, ne. Potrebna je demokratska stranka koja je jasna u svom programu, ideologiji, u svojoj nameri da demokratizuje Srbiju. Demokratska stranka je dosta grešila, ali je plaćala svoje greške na izborima. Ali, s druge strane, ništa što je dobro urađeno u Srbiji nije urađeno bez demokratske stranke. I to građani znaju i prepoznaju i zato su zabrinuti kada vide onakve slike. Ali onakve slike prave oni koji žele da spreče reformu demokratske stranke i oni koji bi želeli da demokratska stranka ide skraćenim putem, oni koji ne mogu da zamisle demokratsku stranku bez sebe kao funkcionera u njoj. To je način posmatranja. Ja mislim da je došlo vreme da podvučemo crtu, da više nema večitih funkcionera, da nema više takvih dogovora unutar demokratske stranke koji iz dana u dan urušavaju i udaljavaju stranku od građana. Mi moramo da vratimo poverenje građana. Povukli smo neke važne korake. Recimo, stvaranje građanskog demokratskog kluba je jedan krupan korak ka povratku poverenja. Napravili smo, dakle, uz bojkot, koji je bio jedan ogroman test za kredibilitet i povratak poverenja, koji smo uspešno položili uz sve otpore i napore. I drugi jeste povratak intelektualaca ka demokratskoj stranci, gde su 50-ak vrhunskih intelektualaca okupljeni da razgovaraju s nama, debatuju i gde će nas kritikovati. I na taj način smo mi otvorili vrata demokratske stranke. Ali nije dovoljno da dobijemo samo podršku intelektualaca. To jeste važan preduslov. Ali mi moramo da dobijemo podršku i radnika, pre svega srednje klase, a onda i poljoprivrednika i svih drugih. Jer demokratska stranka koja izgubi kontakt sa svojim biračima, sa svojim građanima, to je demokratska stranka kakva je zapamćena u proteklom periodu i zato su ljudi napravili distancu. Iskopan je jaz između nas i građana. Ja želim da taj jaz popunimo poverenjem. Da taj jaz bude prevaziđen, jer je to jedini način da budemo relevantni. Ne možete biti relevantni tako što ćete se dogovarati sa predstavnicima međunarodne zajednice isključivo ili dogovarati sa vlastima za neke pozicije. Zvoni telefon, ali sačekat će gledaoci još jedno 5 minuta. Ali šta ćete sada konkretno preduzeti, gospodine Lutovac? Evo, gradski odbor
u Novom Sadu zahteva da se isključe neki članovi Demokratske stranke. Da li ćete to raditi, da li je to ovaj dobar način da se možda ovaj pročisti Demokratska stranka, da li ćete imati vremena da se bavite i onim šta će se dešavati posle bojkota i kako ćete vi u Savezu za Srbiju, Demokratska stranka, kako ćete učestvovati u nekim daljim akcijama, pretpostavljam da imate neke planove, ako ćete se baviti problemima u stranci. Da li će to biti oštar rez ili će se to razvući i odugovlačiti? Kakva je vaša odluka? Dakle, koliko vi sada imate snage da kažete... Ja sam odlučan, dakle, u tome da... Račistit ćemo stvari u Demokratskoj stranci i onda ćemo se baviti eventualnim vanrednim izborima, predsjedničkim izborima. Dve godine je malo, to jako brzo prolazi. Da vam kažem, mi sve vreme dok smo se bavili našim unutrašnjim stvarima, bavili smo se i opštom stvari. Naša unutrašnja borba sve do juče je bila borba za bojkot, a to je borba za opštu javnu stvar. Izborili smo se da održimo reč i poverenje, boreći se unutar svoje stranke da to uradimo. I to je velika bitka koju smo dobili. I toga građani treba da budu svesni. Da nisu svi hteli baš da održimo reč, neki su hteli u poslednjem trenutku da izađu na te izbore. Mi smo, boreći se unutar stranke, borili se i za opštu stvar. To ćemo i nastaviti da radimo. Druga stvar koja je veoma važna, ja nikoga nisam izbacio do sada iz stranke, a spočitavaju mi upravo to. Nego smo isključivo konstatovali da članovi stranke nisu više oni koji su na drugim listama ili koji su vodili kampanju za druge liste. Mi nismo Gordanu Čović izbacili... Da, to sam vam kažem, to su ovaj prilično, ovaj, da tako kažem, viđeniji članovi stranke sa 30-godišnjim stažom u stranci, ljudi koji su osnivači Demokratske stranke. Da, tim je njihova odgovornost veća. Znate šta, vi ako ste toliko u stranci i toliko ste dali za stranku, ali i dobili od stranke, vaša odgovornost je još veća. Mi imamo statut, član 21, u kojem stoji jasno i nedvosmisleno. Ako neki član Demokratske stranke, bez odobrenja Demokratske stranke, učestvuje na drugoj listi ili vodi kampanju za drugu listu, on više nije član Demokratske stranke. I tu nije potrebno izbacivanje, tu je potrebno samo konstatovati činjenicu da Gordana Čomić, na primer, nije više član Demokratske stranke jer je bila na drugoj listi. I tu nema izbacivanja, to je samo konstatovanje jedne činjenice. Dobro, da li mogu da vas pitam, evo, uključit ćemo gledalce 021-522-733, možete da se uključite u razgovor sa predsjednikom Demokratske stranke, gospodinom Zoranom Lutovcem, da li mogu da vas pitam, koja je uloga gospodina Šutanovca u cijeloj ovoj priči? Dakle, direktno vas pitam, znamo da je gospodin Šutanovac podnao ostavku na mesto ovog predsjednika Demokratske stranke posle onih rezultata poslednjih izbora, koji su, koliko se mi sećamo, možda nekako najgori rezultati koje je Demokratska stranka ostvarila u svom višegodišnjem političkom životu. Kakva je uloga gospodina Šutanovca, pošto se on često stavlja u kontekst svega ovoga što se dešava u stranci poslednjih meseci? On se direktno ne eksponira u javnosti, ali je vrlo jasno da i kada smo razgovarali posle unutrašnjih izbora, on je rekao da ne vidi sebe u toj politici koja bi se vodila. Prosto on je bio jedan od zagovornika da bi trebalo sarađivati, a ne biti čvrsta opozicija Aleksandru Vučiću i SNS-u. Dakle, on se ne eksponira, ali oni koji su mu bliski, oni koji su upravo rade to, upravo pokušavaju da opstrukcijom izvrše promene unutar Demokratske stranke. Dobro, eksponiraju se već sada bivši poslanici u Narodnoj skupštini, ali imamo nekoga na vezi, neko čeka. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, želim. Izvolite. Želim da pozdravim vas, gospodin Belinina i gospodina Lutovca. Puno ga podržavam i verujem da će on vratiti stranku Demokratsku kao što je nekad bilo. Biće teško, jako vidim da se on bori, pratim ja njega. Sad sam htio da postavim
dva pitanja i sve kad. Ovaj bojkot, da li uspeo, pošto sam ja svaki petak bio na protestu. Dobro. I da li će ovaj glas iskoristiti koronavirus da spreći proteste, ako budu protesti. Ja ne znam, znači protesti, izrazčeno da će to kasnije nastaviti se kako šta. Uglavnom, ovaj, potpuno ga podržava stvarno. Hvala vam. Da mi govori samo na dva pitanja. To, da, dobro, dobro. Da li uspeo bojkot i ovo? Evo, evo pitanje, mada je ovaj gospodin Lutovac na samom početku govorio o bojkotu, ali neprekidno ljudi pitaju da li je bojkot uspeo. Bojkot jeste uspeo, zato što je jasno pokazao građanima u Srbiji ko jeste opozicija spremna da stane zajedno sa njima u odbranu vladavine prava i svega onoga što je čini jednu zemlju demokratskom. To su oni koji nisu pristali da budu ukras u Vučićevom parlamentu. I tu je bojkot već napravio... Ali znate zašto ljudi, izvinite što vas prekinjaju, znate zašto ljudi pitaju, zašto sumnjaju to, zašto, da li je bojkot uspeo? Zbog procenta izašlih na izbore. Zbog toga nekako ljudi kažu, pa evo koliko je ljudi izašlo, zašto onda bojkot nije uspeo? Znači, kad imate nameštenu utakmicu, rezultat nije bitan. Da li je 1-0, 2-0, 5-0? Utakmica je nameštena, rezultat je potpuno nebitan. Mm-hmm. Dakle, izlaznost u neregularnim uslovima je potpuno irelevantna. Znači, ako vi imate neregularne uslove, ako nemate slobodu medija, ako pritiskate ljude da moraju da izađu na izbore, da ne bi izgubili posao, ako ih ucenjujete, pa šta vi onda merite? Merite one koji slobodno glasaju ili merite one koji moraju da izađu? Dakle, ako merite one koji moraju da izađu, koliki je broj njih, a koliko je onih koji su slobodno izašli, prema tome, u takvim neregularnim uslovima je potpuno irelevantno da li je izašlo 40 ili 80%. Drugo pitanje je bilo ovaj, da li će biti organizovani protesti, evo, zbog ove situacije u kojoj se nalazimo, ne znam prvo razlog zašto bi sada trebalo da budu organizovani protesti, ali pretpostavljam da nikome ne pada na pamet da sada organizuje bilo šta. Da vam kažem, razloga za proteste svaki dan ima. Ova vlast šta god radi, daje vam povod da imate proteste. Pa i između ostalog i ova činjenica da su se skrivali podaci zbog održavanja lažnih izbora, to je razlog za protest. Postoji koliko svaki dan nereagovanje na poplave, svaki dan da imate ovakvo ponašanje prema drugim institucijama, sve su to razlozi za proteste. Pitanje je kako mi kao građani i opozicija da sinergijom, zajedničkim delovanjem, ovaj već i u međunarodnoj zajednici osporen legitimitet. Ali nećete organizovati proteste, pretpostavljam, zbog situacije sa COVID-19. Naravno, kao odgovorni ljudi ne bi se upustili u to sada. Se igraju utakmice, otvaraju se tržni centri, mislim da još nam samo fali ovaj da se okupljamo i na protestima. Imamo nekoga na vezi, ja mislim da ponovno neko čeka. Halo, dobroveče, izvinite što ste čekali. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Htio bih da pozdravim mog predsjednika koji sam član te demokratske stranke od 99. godine. Dobro. Htio da mu kažem da se ovi stvari to ne samo poštujem. Ja sam član od 99. nekog pasa na Ninu, ali se stvarno pozivao bilo na što. I isto da oni koji ulaze u tu demokratsku stranku, oni se više pitaju, a ti su radi samo svoje ličnosti, a ne koji vole tu demokratsku stranku. Dobro. I što se tiče, to bih da kažem, što se tiče samih izbora, što se tiče Čovićke i ostali, to bi treba da otpiše. Jer ti su napustili stranku, znači nema više za odrade. I da samo da ja samo izborne situacije u Šapcu. U Šapcu je bilo toliko nepravilnosti, što bi rekao predsjednik moj, da su jedan starački dom. Ulazile sestre i direktorica koji su članovi napredne stranke bez izborne komisije. Dobro, ali bit će ponovljeni izbori ovaj lokalni u Šapcu, vidjet ćemo kakvi će biti rezultati na ponovljenim izborima. Gospodin je iz Šapca, naš verni gledalac koji se stalno uključuje u razgovore. Mislim da nije bilo pitanja, bilo je samo neke konstatacije. Da, ali ono što zaista sada
da sačekamo ipak da uključimo još jednog gledalca, da ne bi ovaj čekali gledalci, pa ćemo mi onda ostaviti još 5 minuta da završimo razgovor. Da li imamo nekog na vezi? Halo, dobroveče. Ja moram postaviti ono pitanje direktno ili možda... Možete direktno da postavite bez cenzure, izvolite. Izvolite, gospodine. Pitanje za gospodina Lutovca. Samo glasnije. Pitanje za gospodina Lutovca. Da li je uzeo 100 evra što mu je država dala? Da li je uslov... Nismo vas razumeli. Da li ste još uvijek na vezi? Znači, onih 100 evra što je svaki punoletni građanin dobio, da li je gospodin Lutovac uzeo tih 100 evra? Dobro, mislim, ajde, da ne znam kakve to veze ima sa večerašnjom temom. To je pitanje koje je vrlo važno objasniti građanima. Nije vama Aleksandar Vučić dao nikakvih 100 evra, to je vaših 100 evra. I to je vaših 100 evra koje ćete morati da platite 300 evra kada dođe vremen za naplatu. On se zadužio da bi pred izbore na taj način kupovao glasove, kupovao glasove za te lažne izbore i svi građani koji su dobili tih 100 evra nije im dao Aleksandar Vučić, to jeste već njihov novac koji je on na razne načine uzimao, smanjenjem plata, smanjenjem penzija koje je posle vraćao i ostao gotovo svim građanima dužan. On ne samo da je dužan građanima, nego se on zadužuje i dalje. On zadužuje i našu decu i naše unuke. On je toliko novca bez ikakvih skrupula uzimao da bi upravo na ovaj način delio i ispadao kao neki dobrotvor koji daje iz svog džepa. Ništa on nije dao iz svog džepa. Dobro, i nije gospodin Vučić dao to iz budžeta, je li tako? Da, Republike Srbije, ali dobro, možda neki to tako interpretiraju. Upravo tako interpretiraju i zato ljudi postavljaju pitanja u tom tonu. Dakle, to je novac za koji se on zadužio. I to ne po niskoj kamati, jer po niskoj kamati je mogao da uzme od MMF-a koji zahteva da novac koji se pozajmi, da ne može da se troši za bilo šta, nego da se ulaže u neke stvari, u infrastrukturu. A on je uzeo taj novac da bi ga koristio za izborne svrhe, da bi se prikazao kao neki dobrotvor koji... Dobro. Imamo, čini mi se, ponovo nekog na vezi. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Pozdravljam gospodina Lutovca i jedno malo objašnjenje moje lično kao građanina ove države Srbije. Da li on znade da su oni vladali njihova stranka 12 godina? Da li on znade da su ostavili tsunami privredni u državi Srbiji? Koliko radnika bilo na birovu cele Srbije? Zašto su oni nisu obraćali narodu, glasaču? Oni su uvijek obraćali onome ko je na vlasti. Pa ne možeš ti njega srušiti ako ne ubediš radnika da će mu biti bolje, da će i tako dalje narodu. Međutim, oni vole vlast. Oni ne znaju šta je njima ostavio Mićinović i pokojni Đinđić. Ja sam patriota, ja nisam član jedne partije. Ali oni nikad neće doći na vlast zato što oni vole vlast. Oni vole pare, njih ne interesuje ni narod, ni država. Kompletno. Dobro, hvala vam, hvala vam. Ovo sam vam pričao. Hvala vam, ovaj gospodine, da vole vlast. Ovo sam pričao. Dakle, mi imamo takav imidž, nažalost. Mi imamo takav imidž, nažalost. I mi moramo taj imidž da promenimo. Kako ćemo ga promeniti? Zato što ćemo biti drugačiji, zato što ćemo se ponašati drugačije. I upravo o tome sam ja govorio u ovoj emisiji. Možemo da vratimo poverenje jedino ako se ponašamo u skladu sa onim što govorimo. Ako budemo ljudi koji će se obraćati radnicima i seljacima, koji će se obraćati srednjem staležu, ali iskreno, bez onoga kako nas ljudi vide na osnovu nekih loših primjera. Da, ali ovaj gospodin Lutovac, čini mi se da su mnogi članovi Demokratske stranke koji su voleli vlasti, koji su bili u vlasti, kako kaže gospodin, 12 godina je sada ponovo u vlasti, jer ako pratite poštovani gledaoče i verni gledaoče, mnogi članovi Demokratske stranke su sada ponovo u vlasti, jer su sada članovi nekih drugih stranaka. Upravo to ste važnu stvar rekli. Ti ljudi se nisu učlanjivali u Demokratsku stranku da bi kao stranku, nego u vlast.
Oni su ulazili u Demokratsku stranku dok je bila na vlasti. Čim je Demokratska stranka prestala da bude na vlasti, oni su tražili neku drugu stranku na vlasti. A verovatno će ponovo, ako se promeni vlast, ali to ćemo sprečiti drugi put. To se neće više dešavati. Ja se nadam da će biti tako, a da do sada nije baš tako bilo. Poslednji gledalac za večeras, dobroveče, izvolite. Dobroveče, izvolite. Moje poštovanje. Jer imamo nekoga ili ne? Imamo, ako me čujete dobro. Slabo se čuje. Alo, jel me čujete? Ne čujemo ništa, režija, ne čujemo. A ako ne imamo nikoga, onda više nećemo uključivati gledaoce. Ostalo samo 5 minuta do kraja emisije. Evo upravo ovo što sam rekla. Dakle, i vi sve vreme govorite da treba promeniti tu sliku i način na koji se gleda Demokratska stranka, jer uglavnom oni koji kritikuju Demokratsku stranku kažu da ste vi odgovorni za propast Srbije, nekako kao da se zaboravljaju 90. i šta se sve dešavalo. Nažalost, malo se sećamo i onoga šta je promenjeno posle 2000-te, ali bit će prilike da ove godine o tome govorimo, jer će biti neka godišnjica, je li tako, 20 godina od 5. oktobra. Za kraj, šta možemo da očekujemo i što se tiče Demokratske stranke, ali pre svega što se tiče Saveza za Srbiju, šta će se dešavati zaista u narednom periodu? Ne moraju biti tako protesti, ali se nekako očekuju neki konkretni potezi. Ono što bi trebalo u narednom periodu očekivati jeste da Demokratska stranka pre svega nastavi sa reformama koje je započela. A to znači vraćanje poverenja. Učinili smo važne korake, ali oni nisu dovoljni, potrebno je dalje raditi na tome, da promenimo stranku u organizaciono-tehničkom smislu, da budemo operativnija stranka, da sprečavamo promenom statuta i da sprečavamo moguće opstrukcije unutar stranke, da oni koji imaju odgovornost imaju instrumente da sprovode svoju politiku, a ne da budu minirani od nekolicine koji imaju različito mišljenje, da se uvažava različito mišljenje, ali ne može manjinsko mišljenje da se nameće, nego da oni koji imaju manjinsko mišljenje budu uvažavani, ali da poštuju većinske odluke. Dakle, organizaciono-tehnički, kadrovski, da otvorimo širom vrata za ljude koji su spremni da menjaju stranku i u kadrovskom smislu i da zajedno sa građanima napravimo tu sinergiju koja je nedostajala. Postoji ta razvojnost između građana i političke elite, nekako nije bilo u prethodnom periodu te bliskosti koja je neophodna da bi se izvršile promene. Sve to isto je potrebno i u ostatku opozicije. Mi ćemo učiniti što je do nas i koliko je do nas. A to znači učinit ćemo sve da postanemo respektabilna stranka koja će se poštovati, u koju će ljudi ulaziti zbog ideje, a ne zato što nemaju posao ili zato što traže posao, da nametnemo jednu piramidu koja ide tako što će javni interes biti na prvom mestu, na drugom mestu interes organizacije, na trećem mestu lična ambicija. Dakle, lične ambicije nisu sporne, u redu su, ali ne mogu biti na prvom mestu. Na prvom mestu mora da bude javni interes, da građani nama prepoznaju ljude. Gospodine Lutovac, to ste potpuno u pravu, nekako zaboravili smo, bez obzira što mnoge stranke obeležavaju 30 godina od postojanja i više stranačija, ali tako, da su se građani nekako vezivali za ideju, za program stranke. Mi sad kao da više ne znamo imali ideja, imali programa u strankama ili je, kako je gospodin rekao, nekima samo u Srbiji cilj da se domognu vlasti ili poslaničkog mesta i tako se završava priča za borbu za bolji život. Borba za bolji život mora da bude zasnovana na ideji, na programu. Dakle, Demokratska stranka je prepoznatljiva po tome što je od svog osnivanja bila stranka tolerancije, stranka demokratije, stranka koja je na ličnom primjeru pokazivala da mogu da se smenjuju i funkcioneri. Dakle, stranka koja je u pogledu socijalnih ideja vrlo nedvosmisleno i jasno orijentisana ka socijaldemokratiji, stranka koja je za međususedsku saradnju, da je to ključni prioritet spoljnopolitički, dakle i evropska orijentacija. Sa evropskim orijentacijama. To su znači neki temeljni stubovi, ali o svakom važnom pitanju
mi nudimo odgovor za novo vreme. I o tome bih voleo više da razgovaramo kad budem sledeći put gost, a ne o nekim problemima unutar stranke. Ja se nadam da će tako i biti, gospodine Lutovac, da ćemo sledeći put ovaj moći više da govorimo o tim nekim drugim stvarima, a ne o problemima u Demokratskoj stranci. Hvala. Hvala što ste bili gost večeras u ovoj emisiji. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nas gledali. Evo, približili smo se kraju nedelje. Ja sam se družila sa vama i utorak i večeras. Biće tako i utorak. Mladi kolega Milan Kođo je zaslužio da se malo odmori. Ja se nadam da ćemo utorak govoriti o antifašizmu. Ove godine se obeležavaju neke godišnjice, ali eto, zbog korone ili COVID-a nismo baš bili u prilici da sve to obeležimo na pravi način. U Rusiji je bila parada, pa hajde da i mi malo govorimo, ima li levice u Srbiji, da li ima antifašizma i zašto se neki odriču onoga što je svetla tačka u istoriji ovog naroda. Laku noć, vidimo se utorak.